Sam je dvoj čopa gangam staje. Ovo je pjesma za raju na Balkanu, što vole da piju i jedu našu hranu. Rakvita, burek, sarma, ajvari, ćevapi. Kad ih počnem jesti, onda teško mi je zdati zvize bune. Nemamo za hljeba, hajde Bosno. Što nama pošto treba brdo para, brdo zlata, dijamenti oko vrata. U to da sanja makar jedna plata, kuća posao kuća, šta je to, hej, šta je to, hej, šta je to, opa, Balkan staje.